Dios. ¡Bravo! Loš raspored za tečku materiju. Nigde nije bilo da dve goste ima prve. Da imaš da se osiguraš nešto preko dobro za prvać. Ne mogu sam ništa, ima da mi posle pogubi, nemam četko da se... A Neca Petrović je tamo, ne? Da. Zbavljaj se uzmano pare. Opet na osnovu ovoga što se priča i se čije, mislim da Marija ne može zapišiti. Ja ne mogu da pročitam ni žurnal, znaš? Mislim da Marija ne može. Ne mogu, od ujutru u 6, idemo u lesmo 15-7 tamo. Niti do 3 sata, sad je bilo 3, evo. Eko sad će krenuti da malo i pustimo poruku u svom i za doveče. Zapušaj. I on piše, ima ta raspravaća, koja će vam spušiti da mi bar gledamo za ono.